Naš današnji gost je Miroslav Marković, direktor Centra za turizam, kulturu i sport. Povod za njegovo gostovanje jeste neposredno održavanje Božićnog festivala koji je u toku u Svrljigu. Miroslave, videli smo prilog o Božićnoj česnici. Šta se još zanimljivo dešavalo u toku Božićnog festivala i šta još uvek naši gledalci mogu da očekuju do njegovog završetka? Da, pa eto, pomenuli ste mešanje Božićne česnice. Prvi put se krenulo sa tim od prošle godine, zaista je se pokazalo kao jedan vrlo interesantan, da kažemo, projekat, deca su bila oduševljena, tako da smo ove godine nastavili sa tom, da kažemo, tradicijom. Kasnije imali smo uveče koncert Kulturno-umetničkog društva Svrljig, to je isto naravno tradicija, oni uvek otvaraju na neki način Božićni festival. Imali smo vrlo interesantno po prvi put ove godine akciju pod nazivom Medenjaci u akciji. To je bilo u suorganizaciji sa predškolskom ustanovom Poletarac, gde su deca iz grupe koja se eto zove isto Medenjaci mesila ove medenjake i prodavala u centru grada. Sav novac koji su oni prikupili tom prilikom iskoristit će da kupe neke knjižice za njihovu učionicu. Takođe imali smo druženje sa Dedom Mrazom i kićenje jelke, to je takođe tradicija. U centru grada došao je veliki broj dece, mi smo im podelili neke slatkiše, tako da imali su naravno i slikanje sa Dedom Mrazom. Da ne zaboravimo Miljanovu kreativnu radionicu, već nekoliko godina nazad naš umetnik Miljan sa dečicom u toku Božićnog festivala ima raznorazne aktivnosti, nešto crtaju, seču i tako da animira decu na jedan kreativan način, to je zaista i ove godine prošlo izvanredno, radove možete da pogledate u kulturnom centru. Uveče smo za ove malo mlađe naše mladince, da kažemo, imali nekoliko žurki, imali smo jedan rock band, imali smo DJ veče, karaoke veče. Kakvi su planovi za narednu godinu? Da li je u planu osnivanje turističke organizacije ili... Da, naravno, to je jedna od ideja koja je definitivno po mom mišljenju neophodna, to je razdvajanje Centra za turizam, kulturu i sport, posebno deo za kulturu, posebno turistički centar, posebno deo za sport, jer izuzetno je zahtevno održati instituciju koja se bavi, da kažemo, sa tri različite oblasti koje su izuzetno zahtevne, izuzetno obimne, mali je broj radnika da bismo svaku od tih sfera maksimalno mogli da isforsiramo, iskoristimo, promovišemo. Svesni ste koliko puno manifestacije samo imamo tokom cele godine. To iziskuje zaista jednu ogromnu, ogromnu logistiku. Tako da, razdvajanjem pogotovo centra za turizam, turističkog centra, nadamo se da ćemo moći veći fokus da se baci na razvoj turizma. Ono šta je posebno, da kažem, meni zanimljivo i šta bih izdvojio jeste to da je u toku priprema turističkog vodiča opštine Svrljig. Sakupili smo neke iskustva iz prethodnih godina, sakupili smo dosta novog materijala, puno novih slika i zaista imamo jedno veliko očekivanje da će on ispasti baš kako treba i da će biti jedan od najlepših kod nas u regionu, ako ne i u zemlji. Da, eto, po prvi put od kad centar postoji kao eto, centar za turizam, kulturu i sport, mi smo učestvovali na jednom sajmu turizma, to je bilo u Nišu. Iako smo bili, da kažemo, pioniri u tome, zaista smo se maksimalno potrudili, uložili smo izuzetan napor u svakom smislu, napravili smo neke nove flajere, brošure, slike i mogu da kažem da je naš taj štand bio jedan ubedljivo od najlepših i bili smo najbolje organizovani. Tako da s tim je na neki način počela godina, trudili smo se da budemo što prisutniji u medijima, posjećivali smo i druge turističke sajmove, slali smo naše neke ponude u regionu, imali smo goste iz Bugarske koji su posetili pećinu Samar. Izuzetan veliki broj ljudi je bio zainteresovan za selo Niševac, za Klisuru koja se nalazi u tom delu naše opštine. Sve u svemu jedna, da kažemo, dosta uspešna turistička sezona u kojoj je prednjačilo pre svega pored Niševca i bazen. Znači, celog leta imali smo eto, i sreće sa vremenom, posećenost je bila apsolutno rekordna.
I ono po čemu je bilo karakteristično jeste da su mahom svakog dana, pogotovo vikendom, većina naših posetilaca bili iz Niša i okolnih mesta. Tako da smo se trudili zaista da održimo jedan visok nivo usluge i kvaliteta usluge, da maksimalno ljudima izađemo u susreti što se tiče parkinga, jer je bilo situacija da nije bilo ni mesta. Trudili smo se u svakom slučaju da im izađemo u susreti, da se osjećaju što prijatnije, ugodnije, i oni su nam bili najbolja preporuka za ljude koji su kasnije dolazili. Nešto više o ovoj akciji čućemo od naše sagovornice Jasmine Golubović. Ko je došao na ovu ideju? Najpre, dobar dan vama, dobrodošli na ovu našu akciju. Na ovu ideju najpre došle su vaspitači i deca zajedno tako što smo našu grupu u vrtiću nazvali grupom medenjaka. Nakon toga usledilo je naravno i interesovanje za medenjake. Prikupljali smo recepte zajedno sa roditeljima i pravili najpre medenjake u vrtiću. Kasnije su deca sama došla na ideju, što je stvarno bilo fantastično i iznenađujuće, da prodajemo medenjake, pošto smo ih napravili masu u vrtiću i služili sve zaposlene i decu i roditelje. Deca su sama došla na ideju da napravimo medenjake i prodajemo ih. Mi smo gledali koji to pogodan trenutak, pa smo naravno hteli da uzmemo učešće u Božićnom festivalu i da prijavili smo se, i ovo zajedno sa roditeljima. Znači, ova akcija je zajedno sa roditeljima organizovana i roditelji su sa decom pravili i ukrašavali medenjake, a mi ih ovde sada zajedno prodajemo i vidjet ćemo šta ćemo tih para koje budemo skupili, verovatno ćemo uzeti nešto što nam je neophodno za vrtić, možda biblioteku oformimo u grupi i tako nešto, vidjet ćemo, dogovarat ćemo se o tome. Naš sagovornik o Božićnom festivalu i o prodajnoj izložbi medenjaka je predsednica opštine Jelena Trifunović. Kako vam se za sada čini prodajna izložba? Kao i svake godine, prodajna izložba je dobro organizovana i čini mi se da iz godine u godinu sve bolja i lepša. Sve veći broj dece uzima učešće u Božićnom festivalu kao jednoj humanitarnom festivalu gde sav prihod ide i gde je namenjen za decu i za one kojima je to najpotrebnije. Drago mi je što se i predškolska ustanova Poletarac uključila oko organizovanja i što od decu od malena, još od predškolskih dana uče kako je dobro biti human i kako treba pomagati ljudima. Kada je u stvari krenuo da se razvija Božićni festival u Svrljigu i šta vi mislite u tome? Prvi Božićni festival bio je organizovan 2009. godine i bio je daleko skromniji po svom sadržaju. Božićni festival je imao samo podelu paketića, druženje sa Deda Mrazom u centru i novogodišnji koncert, kao i prodaju, Božićni koncert u stvari, i prodaju izložba i slika dečjih radova u humanitarne svrhe sa prihodišao. Međutim, kako je to zaživjelo i kako je iz godine u godinu se javljao sve veći broj mladih ljudi koji su zainteresovani da budu volonteri, da uzmu učešće oko organizacije, tako je Božićni festival postao i sadržajni sa mnogo drugih sadržaja i manifestacija koji su prilagođeni i deci, ali i tinejdžerima i mlađim ljudima.
danas evo u saradnji sa predškolskom ustanovom Poletarac, tu su ova divna dečica koja su spremila evo ove medenjake. Akcija je zaista divna i Centar za turizam, kulturu i sport ih je maksimalno podržao, jer sav novac koji se bude prikupio od prodaje ovih medenjaka biće iskorišten za kupovinu knjiga koje će oni koristiti tamo u njihovoj učionici. Takođe, sutra imamo kićenje jelki, ja bih pozvao svu decu iz Svrljiga, sve naše sugrađane da nam se pridruže sutra od 11 časova, ovde će biti Deda Mraz i zajedno ćemo eto okititi tu jelku. Naravno, svakog dana imamo i za nešto stariju populaciju, imamo razne DJ-eve, imamo akustično veče večeras, imamo razne bendove, tako da mislim da smo se ove godine pripremili dosta bolje nego ranijih godina i da će ovaj Božićni festival, nadam se, proteći u najboljem redu. Ko je najviše pomogao vaspitačicama? Zajedno isto. Ali one su to pravile dok je bio odmor u vrtiću kada smo mi spavali, pa smo ih mi samo gledali ko je bio bud. Aha. A da li kući sa svojim roditeljima pravite medenjak i novogodišnje grickalice? Ne.